Dobrodošli ljudi, još jedan klip, ja sam Luka i u današnjem klipu imamo da pokušamo popravimo ovaj kompjuter po kome se prosulo pivo. Ovaj kompjuter mi je doneo drug i rekao mi je da sistem radi, da može da pokrene igrice i programe, ali da tokom korišćenja tih igrica ili programa da mu blue screena kompjuter. Tek sam posle saznao da u stvari kompjuter uopšte više ne može ni da se upali, a da je pre blue screenovo i crashovo, tako da u ovom momentu kompjuter uopšte nije mogao ni da se upali. On kaže da misli da je problem do napajanja, ali ja mislim da nije problem do napajanja, pošto u mom iskustvu najčešće bude problem do SSD-a, sistema ili RAM memorije. A moguće, pošto se prosulo i pivo po celoj matičnoj i po celoj grafičkoj, da ima neki problem sa kontaktima koji možda prave neki blue screen error. Mi ćemo danas da očistimo ovaj kompjuter, da pokušamo da nađemo kvar i takođe da oborimo sistem, pošto je isto rekao da je instalirao torrent i da je uz torrent dobio 300 onih glupih programa, tako da treba i da oborimo sistem. Ali nećemo odmah da oborimo sistem, pošto ako ima neki problem oko samih komponenata ili konekcija, veoma je loše kada blue screena komp dok instalirate Windows. To su neke horror priče koje treba izbegavati, tako da ćemo mi prvo da proverimo sve ove konekcije, da pokušamo da izvadimo sve komponente i da ih vratimo nazad, da izduvamo kompjuter i onda da ga upalimo, da vidimo da li će se pojaviti problem, i ako se ne pojavi problem, onda ćemo tek da obaramo sistem. Ovo čak nije prvi put da popravljam neki komp po kome se nešto prosulo. Jednom sam popravljao kompjuter po kome se prosula Coca-Cola, tako da imam malo iskustva u ovim problemima. Tako da ljudi, obavezno podržite ovaj klip sa lajkom i subujte se na ovaj kanal, pošto bi to stvarno mnogo značilo. I ajde da krenemo sa popravkom. Drug mi je čak bio i rekao da je pokušao ovo da popravi i da je čak pomerao neke komponente, tako da je možda moguće da je do RAM-a problem, da nije lepo vratio RAM, pošto jedan RAM stick je u kompjuteru, a drugi je izvadio. Ali dobro, imamo sve da povedimo sad, čisto da imamo ove konektore, da li su oni možda prljavi, da li ima neka dlačica, da li nešto je ostalo od piva na matičnoj. Ali prvo ću da izvadim procesor i RAM, da čisto proverim te konekcije, da li tu možda nastaje neki problem. Ovdje ima čak i neka trunčica, možda smo sad i popravili problem. Čak ću i grafičku da izvadim, sve ću da izvadim čisto da proverim da li su ti konektori čisti i da li ovo može ovako da funkcioniše. Evo ga RAM. RAM mi izgleda ok, čak i ovi konektori za RAM nisu toliko prljavi uopšte, tako da moguće, u stvari ovdje ima nešto, čekaj. Izvadio sam neku skramu, ne znam, možda neki ostatak piva. Ok, krenuo sam kameru ovako, pošto mislim da će biti bolje za vas. Uglavnom, ovo napajanje ovdje sam skinuo, nije toliko prljavo, ne izgleda mi kao da je nešto upalo, ali izduvat ćemo kako god. Ovo ovdje mi izgleda ok, čisto, samo je ovaj možda malčice prljav, ali to nije toliko strašno da napravi neki veći problem. Ovaj ovdje konektor gore za napajanje sam jedva skinuo i on je bio isto malčice samo prljav, ali ništa preterano. Idemo dalje na procesor, grafičku i SSD ćemo izvaditi, ali idemo sve redom. Jedna stvar što sam provalio ovdje, da, brate moj mili, gledao šta se ovdje desilo, pa ja nisam ni to odvrnuo, ljudi, ovo je već bilo odvrnuto. Šta može bude problem je to da nema dobar kontakt između hlađenja i samog procesora i da se možda pregreje, možda zato blue screena, ili možda ovo mrdanje pravi neki problem, tako da sad ću polako ovo da skinem. Mislim da se ovi, da, nešto se, nekako je to namešto i nije lepo namestio, izgleda. Idemo redom, idemo polako da vidimo šta je problem. Aj, jao, vidio sam šta je, Ljudi, prego što nastavimo s ovim klipom, želim da kažem samo da je na Rokursu ogroman Black Friday sale i na ovom sale možete nađete sve od grafičkih, procesora, tastatura, miševa, slušalica, i to za veoma niske cene, a sa mojim kodom LukaFull dobit ćete još veći popust. Ako vam treba možda neka nova komponenta za vaš PC ili neke nove slušalice ili tastatura, obavezno posjetite Rokursov Black Friday sale, pošto verujem da ćete nešto veoma zanimljivo naći, i nemojte da zaboravite iskoristite moj kod LukaFull za još veći popust. Ok, jedan od problema mogućih je ovo ovdje, brat. Pivo je ušlo na hlađenje samog kompa, na hladnjak je ovaj otišao i ovdje čak možemo da vidimo da ima neku naranđastu tačku, ako mogu ovo da zoomiram ovdje, znači tu se sve izmešalo. Pasta je bila onako postavljena, nije pokrila ceo procesor, ali moguće da je ovo naš problem. Konektori mi izgledaju ok, izgleda kao da se nisu savili, znači neko to nije sjebo, ali ovo ovdje držači za hladnjak jesu loše bili namešteni, jer su veoma lako se skinuli i bili su labavi.
Šta sam provalio? Sada, pivo jeste otišlo ovde, na sam soket, ali ne izgleda da je toliko strašno. Malo se isprljalo, ali na ovom, na primjer, donjem delu procesora se ne vidi nijedna fleka. Nema tu nekog, kako se zove, neke fleke velike, ali ovdje ima kao neke ostatke fleka, tako da vidjet ćemo kako ćemo to da očistimo, to je jako zeznuto. Da skinem ovo, brate, vitamin B termalnu pastu, brate, ojačana mirisom i ukusom piva. Ok, idemo dalje, skinut ću sad grafičku. Ako možda procesor nije problem, možda smo sad sprečili neki kvar na procesoru, pošto hlađenje stvarno nije bilo dobro namešteno i još jedna stvar je to što sigurno nije lepo hladilo, tako da to smo možda isprečili taj neki kvar, a možda je to i bio problem koji je stvarao taj blue screen. Ok, ovdje konektor za grafičku izgleda ok, kontakt izgleda ok, ovaj PCI slot izgleda ok. Mislim, koliko prljavo izgleda, na ovim kontaktima nije toliko prljavo, tako da to je jedan plus. Isključimo napajanje za SSD i ovo ovdje da izvodimo, ali morat ćemo s druge strane da ga ošrafimo. Skidam side panel, obaramo komp na ovu ovdje stranu da vidimo šta se ovdje nalazi. Dobro, ovdje ima neki cable management urađen, čisto je upakovan, ne znam da li je ovo pre-built PC ili nije. Ovaj ovdje konektor jeste malo oštećen, mislim nije on neki problem mogao da napravi oko samog sistema, on je za ventilatore samo, ali prebacit ću ga na ovo ovdje jer mi je i čistije, a i bolje kvaliteta su konektori, ali dobro, to je neka sitnica. Mi smo ovdje došli da ošrafimo SSD, držimo dole SSD da ne padne, sad treba ga uhvatiti nekako. Uhvaćen, znači SSD, on jeste malo prljav ovdje, nije nešto na konektorima samim, nije toliko prljav. Tako da to možda nije toliki problem. Na SSD-ovima mi se često dešavalo da malo kabel bude lošije namešten ili da ne bude skroz konektovan ovdje i da onda pravi blue screenove. To je malo loše kod SSD-a, ti konektori znaju malo da zezaju, ali mislim da to nije čak bio problem. Mislim da je na procesoru bio problem, pošto ono je ušlo malo pivo i to, a možda ćemo sad da ga popravimo kad ga ovako očistimo i izduvamo. Ništa, idemo sad na kompresor čisto malo da ga izduvamo. Kompjuter nije toliko prašnja koliko se samo prašina zalepila za njega. Ok, idemo dalje s popravkom, vraćamo procesor ovamo, spuštamo ovo ovdje, zaključavamo ga. Ok, stavio sam tu tačka metod, idemo na tačka metodu, znači ovo AMD treba ovako da ide i sad ja moram ovaj plate da stavim ovako i da uzem ovaj ovdje gornji deo i da ga ušrafim, brate. Ok, bilo je zeznuto, čak sam se oznojio. Drži s jednom rukom ovamo, zatežeš pomalo, ideš ono u X da bi lepo zategao. Sad ćemo ovo da utegnemo sve lepo, da nema da se ovaj hladnjak odvaja od samog procesora, da poboljšamo malo hlađenje i da kompjuter radi normalno sada. Ok, mislim da je to dobro, samo da proverim. Ovaj bi mogao još malo izgleda. Evo ga, to je sad dobro, da ovo odmah uključimo. CPU fan. Sigurno ćete primetiti da je još uvijek kompjuter malo prljav i to je zato što nisam ga brisao, pošto hoću da vidim da li može da radi samo kompjuter, pa poslije ako treba, onda ćemo da ga čistimo. Ali za sada hoću samo da ga priključim, najprostije, i da ga upalim, da vidim da li će biti taj problem, da upalimo neki stres test, neki benching program, čisto da ga testiramo do maksimuma i da vidimo da li će se pojaviti isti problem. Ja se nadam da neće, mislim da su možda ti konektori malo i bili prljavi i da oko procesora je možda bio problem jer nije bilo sve to lepo namešteno kako treba. Grafa je ušrafljena, sad memoriju da stavimo. Šta ja volim da proverim uvek je na samom uputstvu od svake matične ima redosled kako bi trebao da se stavlja ovaj RAM. Većina matične imaju isti neki redosled kako ovo treba da se stavlja.
ali ja sam zatekao matiče koji imaju malo drugačiji ovaj redosled, tako da uvijek volim da proverim u uputstvu šta samo uputstvo kaže koji redosled treba da se stavlja. Na ovoj matiče piše dual channel, može da radi u ovom ovde slotu i ovom ovde, ili u ovom ovde i ovom ovde. Znači možete da izaberete kako želite. Ja ću izabrati da stavim obrnuto nego što je bilo kad sam dobio ovaj kompjuter. Znači u DDR4 slot jedan RAM ide i u DDR3 slot ide ovaj drugi RAM stick. Znači stavit ćemo ga tako. To smo sad vratili. Sljedeće šta ćemo da vratimo su napajanja. Za grafičku mi ovo izgleda ok, da je čisto. Tu nije se nešto puno prosulo. Većinom koliko ja vidim da se prosulo je ovdje dole kod napajanja. Što se nadam da nije ušlo u napajanje i da ga možda to remeti, ali ja mislim da nije do napajanja, jer generalno kad sam imao probleme s napajanjem, ili kompjuter neće uopšte da se upali, ili grafička onako treperi, ono video bukvalno treperi, ne može da radi konstantno, ili tako neke stvari. Retko kad sam imao problem da mi kompjuter blue screena zbog napajanja, ali iskreno to ne možeš nikad da znaš, tako da mi ćemo sad ovo sve da vratimo pa ćemo testirati čisto da vidimo da li je ovo rešilo problem. Trenutno šrafim nazad ovaj SSD, priključio sam SATA kabel i sam konektor za struju za SSD i ništa ljudi, idemo sad ovaj kompjuter da testiramo, da ga upalimo i da vidimo da li će se upali, da li će da radi, da li će da crashuje, da li je ovo popravilo problem ili napravilo veće. Šalim se, nije sigurno napravilo veće probleme, čisto ćemo testirati da vidimo dalje šta je. Ako se ne pojavljuje blue screen, onda super, možemo da oborimo sistem, da instaliramo nov sistem. Ok, evo ga ovdje pijani komp, povezao sam sve ove neke potrebne kablove, sad ćemo da ga upalimo, već ovdje svetli na grafičkoj cijelica, tako da ajmo, upalimo ga ovdje, svetli, ali ima neki error. Ok, čekaj da vidimo da li će taj error da se skloni. No signal i imamo lampicu za koji problem? Lampica za RAM. Ništa, možda je neki RAM stick loš. Ugasit ćemo komp. Isključio sam struju. Sad ću ovdje da izvadim jedan RAM stick. Obično kad je ovaj problem kod RAM stickova, idem redom i izbacujem RAM stickove i pokušavam da upalim sistem, jer moguće da je sam boot up zeznuo zbog tog nekog redosleda RAM stickova, pa ćemo vidjeti, možda mu smeta ovaj redosled, možda mu smeta jedan RAM stick, možda mu smeta dva RAM sticka. To kod ramova često zna da bude problem, tako da čekaj da roknemo struju, da ga upalimo ponovo i da vidimo, odmah je zacrvenalo. Problemi, ništa još ne pokazuje na monitoru. Sad je promenilo, sad se lampica promenila. Ne, evo ga, znači izgleda da jeste do RAM sticka ili do dual channela redosleda, zna to nekada se zajebe. Ulazi u Windows, znači jeste nešto do rama. Vidjet ćemo šta je, ja mislim da je sad problem možda taj redosled RAM stickova. Ali ajde da upalimo komp i da ga testiramo, da vidimo da li će da blue screena i sa ovim sad ramom što ima. Sistem je upalio i mislim da znam koji je problem. Jao majko moja mila. Ok, imamo 300.000 ovih glupih malware programa od torrenta, dobro, ali najveći problem koji sam ja provalio da je kod kompa je ovo ovdje, lol. Šalim se, naravno nije lol problem, sad ću da skinem neki test bench program, da ga testiram, da ga forsiram, da vidim da li će da kreša. Ako ne kreša, onda ću pokušati da sredim ramove, pošto sad sve radi kako treba i nema onih lampica. Tako da, testirat ćemo prvo s jednim ramom, pa ćemo onda vidjeti da upalimo sistem sa dva rama, pa ćemo testirati sa dva rama i ako ništa ne puca, onda ćemo moći da instaliramo novi sistem. Tako da, idem na testiranje. Ok, ja često volim da koristim Nova Bench, pošto mi se sviđa program, dosta je lak za korišćenje, a i uz njega sam uspeo da popravim par PC-eva. Ovo sam koristio kad sam Serbin komp, onu grafičku Serbinu pokušao da popravim kad smo ono u peć stavljali. I šta je jedan gledalac provalio je to da je fali jedan čip na grafičkoj. Pre mene je jedan čovjek pokušao da popravi tu grafičku, izgleda da je on čačkao čipove i da je taj čip ili pao ili možda, ne znam, fabrički nije bio tu, ali čisto sumnjam da fabrički nije bio tu. Tako da onu grafičku što sam pekao, ko je gledao klip, sad
sada znamo problem kod grafičke, to je da je čip bukvalno falio. Fun fact, ta grafička je još uvijek kod mene, možda jednog dana se setim da naručim negde čip preko interneta i da ga zalemim nazad ako to mogu da uradim i možda će grafička da proradi. Ali za sad radimo ove testove ovde i vidimo da ovo trenutno radi ok, da ništa nije crashovalo, test 7 od 11. Znači još 2 minuta da uradi ove GPU testove, pa će onda pokrene onaj kao vizualni test, pa ćemo da vidimo ako će da pukne. Ako ne pukne, onda ću ga staviti na neki konstantan test koji konstantno radi, koji ne može da se zaustavi dok mu ja ne kažem stop. Tako da ovo za sad sve izgleda dobro. Ok, test je urađen, nije crashovao, što je super. Ovo ovdje vidimo neke skorove za kompjuter što nas ne zanima, ali uglavnom vidimo da je test uspješan. Tako da idem dalje ga testiram, da skinem neki program koji će konstantno da radi neki bench. Iako posle nekih pola sata do sat vremena testiranja na tom konstantnom bench testu on ne pukne, onda ćemo da stavljamo RAM nazad, da pokušamo da dignemo sistem i da obaramo i da stavljamo nov sistem. Pitao sam ChatGPT za neki program koji može konstantno da radi ove stres testove, tako da sam skinuo ovaj neki program OCCT, prvi put ga koristim, ali ima Infinite opciju da ovo testira Infinite, čak može i da se stavi na vremenski interval, ali ja ću ga staviti na Infinite, pošto ne znam koliko ću ga testiram, ali uglavnom stavit ću ga da radi taj test. Kliknut ću ovdje sad start, ovdje pitaju da im pošaljem pare, ali ja mislim da će ovo da krene i bez donacije. Hoće, evo ga start, nema donacija, prvi put ga koristim. Ok, da vidimo šta u programu ovdje ima. Ima ovdje CPU load, core, dobro, ove sve stvari oko struje, čak nešto vidimo. Ok, ovdje sve ove neke testove, vidimo ovdje da radi neki test za procesor, ima za memoriju i za grafičku isto radi, tako da ima ovo da ostavim ovdje i da vidim kako će da radi. Da, i možemo da vidimo da u Task Manageru da radi na 100% i 99%. Iznamjerit ću sad stres testovati kompjuter, čisto da vidimo da li će sve da radi. Ventilatori se vrte, što je dobro vidjeti. Ovaj ne svetli, što ne znam zašto, vidjet ću posle. Ovo ne svetli fabrički, ali ovo svetli. Znači ovo sad radi i ovdje se ovo sad testira. Tako da, ostavit ćemo ovo da radi nekih pola sata, sat, pa se ja vraćam. Ok, prošlo je nekih pola sata i kompjuter je uradio, da kažem, ovaj test od pola sata, ovaj stres test, poprilično dobro. Možemo vidimo da ovdje bio na 100% već pola sata i memorija isto dosta jaka. Grafička nešto pali pa gasi, ode na 80%, ali dobro, ja verujem da je sad to sve ok. Jedna stvar što moramo da uradimo je da nađemo redosled za RAM stikove koji će da radi ili u BIOS-u to da podesimo, ali ja mislim da je do redosleda da ćemo provaliti. Probat ću sad ovaj jedan RAM stik da vratim nazad na mjesto gdje je bio, da upalim sistem, ako neće da upali da izbacim ovaj RAM stick, da ovaj RAM stick stavim na prvo mjesto, pa samo s ovim RAM stickom da upalim da vidim da li je možda ovaj RAM stick crko. Ako nije crko, onda ću da menjam između prve i treće, druge i četvrte pozicije sve dok ne nađem poziciju koja će da radi za ove ramove. Ok, mali update. Ovo je RAM stick koji je bio prvi put ubačen u komp kada se upalio ovdje kod mene, znači on je dobar, ali ovaj ovdje drugi RAM stick sam bio pokušao da stavim ovaj prvi i ovaj drugi i nije hteo da upali. Izvadio sam ovaj prvi koji je dobar i ubacio ovaj drugi koji izgleda da nije dobar i neće uopšte da pokrene sistem. Imamo ovu lampicu. Možda je crko RAM, ali pokušat ću još jednom da ga prebacim u druge slotove, čisto da vidim ako će da upali. Ovo je sad bukvalno deo nagađanja, gdje ne znamo tačno koji je problem, ali testiranjem svake ove mogućnosti možemo definitivno da kažemo da li je RAM loš ili je nešto da kažemo do matiče ili sistema, ali iskreno ja mislim da je RAM crko, ali ponovo testirat ćemo svaku mogućnost da vidimo da li RAM radi. Promenili smo slot, sad je na ovom drugom mestu, ali ponovo error, znači ja mislim da jeste do rama, ali ajde probat ćemo još ova dva slota pa ću vam javiti. Ok, posle testiranja svakog slota mislim da ovo X govori dovoljno, znači ne radi definitivno ovaj ovdje RAM, poprilično sam siguran da je crko. Vratio sam ovaj jedan dobar RAM na prvi slot
i možemo da vidimo da sistem radi. Sada šta moram da uradim je da skinem novi Windows, instalirat ću vjerovatno Windows 10, pošto vidim da je ovdje i bio Windows 10, tako da namestit ću USB, dignut ću sistem, pa se vraćam. Evo ga, komp radi sa novim sistemom i provalio sam jednu skrivenu stvar. Ovaj kompjuter je imao M2. Bio sam pogledao snimak kad sam snimao prvi put ovaj ovdje bench test, bio je SSD glavni za sistem, a sad sam stavio da je M2 glavni za sistem, pošto M2 je bolji i brži, tako da sam otkrio još jednu stvar dok sam nameštao sistem. Uglavnom sve radi ovdje, možete vidjeti da je uspješno uradio ovaj bench test, nije crashovo, instalirao sam svežu novu Windows 10 i neke potrebne stvari, tako da sad komp je živ, može da se doda još rama, ovaj ram je definitivno crko, tako da od njega nema ništa. Šta mi je s fokusom? Ali da, sad može da se koristi komp, ovdje radi i idem sad dole malo da ga možda još očistim tu i tamo, da bude malo lepše. Ljudi moji, jedno 50 ovih vlažnih maramica i mislim da sam poprilično lepo očistio ovaj ovdje PC, mislim da je sad dosta čistiji, nema onih faleka. Nemoj da brinete, nisam matičnu brisao s ovim vlažnim maramicama, nego samo ove metalne delove, ali uglavnom sad je PC mnogo pristojniji, mnogo lepše izgleda i radi. Kada sam bio zvao druga da ga pitam za šifru od PC-a, pošto je imalo prvo šifru od PC-u, drugi je bio začuđen što se upalio kompjuter, pošto mi tad bio rekao tek da kompjuter uopšte nije hteo se pali, ali to je bilo do onog rama pokvarenog, tako da uspjeli smo da popravimo ovaj PC, sad radi na 8 GB rama, može da se doda još 8 da ima 16, ali uglavnom sad može da se potera lov. A ljudi, ako se vama svidjela ova restauracija i popravka ovog kompjutera, obavezno ostavite mi like na ovom klipu i subscribeujte se na kanal, pošto bi stvarno mnogo značilo. Također mi napišite da li bi želeli možda još ovakvih klipova da popravlja kompjutere, pošto znam da uskoro treba mi dođe još jedan kompjuter koji bi trebao da popravim, tako da napišite mi dole u komentarima ako želite da snimim i tu popravku tog kompjutera. A umori mi se ruka od kamere. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, ljudi, a mi se vidimo u sljedećem. Od tada budite mi dobri i pozdrav!